Dobro jutro, dobrodošli u Kažiprst na B92. Moje ime je Suzana Trninić, moj gost ovoga jutra, lider URS-a, Mlađan Dinkić, ministar financija i političara i gospodina Miškovića u vladi Srbije. Dobro jutro, dobrodošli u Kažiprst. Gospodine Dinkiću, i danas su novine pune Miškovića. Kao što znate, ja sam dugo u radim za Deltu, ali nikada nisam imao veze ni sa pravosuđem, ni sa policijom. Jel vi imate bilo kakvih informacija, indicija o tome koje su vaše kolege dobijale novac od Miškovića? Pa svi smo mi dobili razne stvari. On je meni samo dao nekih 150 miliona evra i maltene finansijski je ozbiljno imao teškoće da bi to mogao na kraju da isfinansira. Dakle, nikada nije imao popusta, nikada privilegije kada se tiče odnos koji smo mi imali prema njemu. To od sad nije to ništa novo. Ali od te 24 sporne privatizacije koje su na spisku za proveru, 21 jeste iz vremena vlade Vojislava Koštunice u kojoj ste vi bili ministar financija. I onda kada se dovede u vezu to sa tim da Aleksandar Vučić kaže da je i nacionalna štedionica sledeća tema, onda svi mediji gledaju vas i pitaju se jeste li vi sledeći. Pa nacionalna štedionica je recimo najveća istina koja nema nikakve veze sa aferom. Prva stvar koja se netačno provlači, evo čitam i danas po novinama, da smo mi navodno dali nacionalnoj štedionici u zakup prostor bivšeg SDK, što je netačno. 13 banaka u Srbiji je dobilo besplatno prostor bivšeg SDK, ali ja sam pokrao državu, to je meni bilo u opisu posla. Treba da robijem. To nije tajna, dakle to od sad nije to ništa novo. Ja sam gotovo sva predizborna obećanja koje sam dao u kampanji ispunio već sada. Koja su to bila? Obećao sam da ćemo ukinuti plate, da ćemo im ukinuti penzije. Sve smo to ukinuli, jer od toga narod ne može živi. Sad smo im ukinuli i muzički dinar od nove godine. Hoćemo da promenimo mentalitet naroda, da ne budu ljubazni, da budu bahati. Da li to može u Srbiji da se desi? Ja hoću da pokažem da može. Hvala vam, gospodin Dinkiću. Mnogo pitanja za vas, ali nemate više vremena. Hvala vama koji ste nas gledali. Mi se vidimo sutra. Doviđenja.